Ekipa! I ciao ekipa, dobrodošli u moj novi video. Danas je tu s nama Matilda i radit ćemo ko koga bolje poznaje challenge. U biti, ja i ja se družimo već dosta dugo. Skoro svaki dan smo skupa kada sam tu u Splitu i prošli smo svakakvih situacija zajedno i onako može se reći da smo najbolje prijateljice, mislim jesmo. Ali, šta je stvar? Ja kad sam našla ova pitanja za ovaj video, ja sam se zaustavila i skontala da mislim, barem da mislim da ne znam puno stvari o njoj, tako da se nadam da ovaj video neće biti totalni promašaj. Ja isto. Samo da znate da, to ne određuje naše prijateljice. Pa idemo mi krenuti na video. Hej. Prvo pitanje, što najviše volim da jedem i što ona najviše voli da jede, ja ću pitati pa ću tebi dati olovku, što ti najviše voliš da jedeš? Što ti najviše voliš da jedeš? Ne mora biti, može biti junk food i kao jel, sve. A, što ti najviše voliš da jedeš? Što je najviše voliš da jedeš? Ne zna ni ja. Tražim je svakog dana, kad čuje na čikara. Aj. Jesi? Jesam. Šta sam pisala? A ja sam napisala krafne. Ja isla! Ipak smo prije. Koju muziku najviše volim slušati? Ali ćeš nešto napisati. A da me ne baš teško napisati šta baš najviše volim slušati zato što ja slušam sve. Ali postoji jedna vrsta muzike koju baš volim slušati. Evo. Što bi se zapisala? Jesam. Baš me zanima. Hoću ja prva. Aj. Deep House. Točno. Narodno. Molim! Odlazim! Pa kao mi se jebati? Molim! She don't know me. Šta ti još nešto možeš slušat? Narodno! Narodno slušam samo kad izlazim vani. A dobro, to je ono što slušaš kad sam ja s tobom, pa znam da slušaš. Ne znam. Balade. Dobro, aj, slušam isto, ali rap najviše volim slušat. Naš, pogotovo. A dobro, aj. Šta najviše slušaš? Samo da zapišem jedan voda iza mene. Aj. To ne smijem zaboravit. Jer gubitnik će dobiti neki... Pa neku kaznu, brate, to što ti. Koji sport najviše volim pratit? A kad mislim pratit, kao koji sport najviše voliš gledat? Aha. Ti! Gledat sport! Ti ne voliš gledat sport. Ali kad bi morala odabrat kao jedan... Pa možda. E sad ja ne znam, a mislim da je... Ja sam napisala odbojka. Je. Ha. Ja sam napisala nogomet. Da. Je. Ajjoj. E sad ovo pitanje malo komplicirano zato što ja baš nisam sigurno da znam za nju. Ali pitanje glasi u kojoj situaciji se najviše, kao koja situacija me može dovesti do toga da se najviše nažicijam ili u kojoj situaciji sam najviše kao nervozna živča. Nervozna, ajmo reći. A ovo mi je baš onako za tebe, ajme. 2000 years later. Ja sam napisala da tebe žicira kad je neko glup, kad ne možeš, kad kao nervozna si, kad nekom ne možeš nešto objasniti, kad je neko onako glup, zadrt. Dobra, najviše. Pa najviše. Sad nisam nešto ekstra. Svi kad ti nema neko kosa, kad se ne sviđa kako ti izgleda kosa. Ne, pa sad se ne sviđa kako se. Kad sam gladna. Ali nisi više. Jel? Nisi više. Sad se znaš, sad ti se normalna. Prije. On je naljutije kad je nešto ostaviš u tomu, šta je bilo. Gleda se, a dobro, ajde. To ne računa se. A sad idemo dalje. Serija koju trenutno pratim, ili neki film, ili neka emisija. Ne film, ne možeš film pratiti. Neka serija, ili neka emisija koju kao trenutno pratimo. Ili koju pratiš onako. Ja znam samo... da ti često gledaš u njom. Šta to pratiš? Ti ne gledaš televiziju. Pa brat, imam laptop. Gledam na laptop. Pa ko ne sjećaš kad smo bili na piću? Da. Ali
ne znam je li to. Ali ne znam kako se zove. A znaš šta je u njoj. Jel vridi ako vridi? Bones, kosti. A šta? Aj dobro gledati, znaš koje se ne gleda. Kad god upali televiziju to gleda, to ili Mentalist, uglavnom te. Neki vampiri nešto. Really? Kako se zove? Really? Vampirski menici. To sam gledala znači prije godinu dana. A šta? Kako šta sad gledaš? Narkosa. Aj, ne, meni zaboravila sam na to. Ja se još govorim kad smo bili na bići ti govoriš aaa, znam, znam. 3-0. Hello! Jel te si? Jel te si? Malo. Malo. Auto koje želim i boja. Ja za tebe ne da nemam pojma, nego... Ti uopće ne želiš auto. Ma šta ne želim auto? Nikad mi nisi rekla. Da želiš auto. Rekla sam ti, ja sam rekla samo jedno. Nikada nisi rekla da želiš auto, ni koju boju, pa barem bi se boje sjećala. Boja, boja mi je najvažnija. Dobro, reću boju, ali ne znam. Ali posebna jedna boja. Crveni džip. Ne da si palila, nego sam palila ono. Nemam, koji? Ja mislim da je Audi A8 matirani crni. Da. Ti meni ga nisi rekla. Resam ali jedno, nisam nikad prosirala to. Šta ja želim? Q8, bijeli. Da! I Lorenzo bijeli. A dobro, 3-1. A šta, molim vas medalje. Šta ću od nje? Gdje će biti moje iduće putovanje van Balkana? Moja sam Barbiko. Baci me u trans. Tvoje iduće putovanje van Balkana je definitivno New York. Tako planiram da. Tvoje? Jordan. Yeah! Znamo se, ništa, idemo dalje. Kad odem u kafić, koje piće obično naručujem? Najčešće naručuješ? Pa naručuješ isto što i ja većinom. Dva su. Stavit ću dva tebi. Znači, ako ne naručiš nes, naručiš crni ribis ili borovnicu. Da. Ok. Naručiš sedmiju naranču ili borovnicu. Da. Da, definitivno. Ali većinom, na primjer, kad dođem u kafić, jedno vrijeme kad smo naručivali sok od borovnice ili nemaju nikakvu borovnicu nego crveni ribis, a kad dođem u drugi kafić crveni. Ili idući put, dođem i kažem crni ribis, on kaže nemamo nego imamo borovnicu. Da, svaki put. I jednom sam došla u kafić i naručila sam borovnicu i on mi donese kao borovnicu, ali alkohol, ono, kao liker od borovnice. Ajme, nikako ne zelenu granu s borovnicama. Ali dobro, ovo, znači pogodile smo jedna i druga. Reci prvo! Neću! Reci! Zato što ne znam! Reci. Ja sam preloša u ovom. Reci! Neću! Ti vodiš, ona preloša. Ne, nego u ovom pitanju sam preloša inače. Dobro, reci. Nećemo se još družda, mislim. Hoćemo reci, evo te. Reci! Ajde, vjerojatno nije, ne znam tvoje. Znaš! Reci! Znaš, zato što... Ajde, reci, možda neću znati. Dan, mjesec i godina rođenja. A dobro što znam da će li bilo nedavno. Ja ću ti ubiti jer ja... Deset i osmog, deset i sedme. Nije. Fuck. Kako ne znaš koji mjesec je ovdje? Šesti mjesec, deset i šest. Stvarno ne znaš mi. Deveti! Izvini, znam, deveti! Zato što znam! Ali nisi pogodila dan isto. 29. Toliko se mi. Nije. Osmi. Je. Osmi. Osmi, devetoga, 97. Kada ću ono prije? Ne, izgodila. Nećemo da se neće nasjetila, pa tako god ide meni, aj. A mi sreka kod je? Šta? Moj. 12, 11, 10. Pošto ne možemo sjeti više pitanja, završit ćemo tu video. A ako vi imate neka pitanja, ostavite mi dole u komentarima.
pa možemo snimati nastavak ili mogu dovesti još nekog da snima skupa s nama ili mogu snimati s nekim drugim, ovisi, ali obavezno mi ostavljate dole pošto očito da nemamo više inspiracije za pitanja. Hvala vam što ste gledali ovaj video, nadam se da vam se svidio, obavezno da lajkajte, zapratite nas na Instagramu, subscribeajte se na moj kanal i upalite zvonce da vam dolazi obavijest kad idući put budem objavila video. Šta im ti imaš reći? Budite dobri. Budite dobri. Budite javni, krasni, pozitivni, kakvi i jeste. A vidimo se gdje? U sljedećem videu. Ljubimo vas i volimo vas. Pusam. Ja ne puhnem. Ajde, pa šta ćeš puhnem? Okej.